7. maj i vreme za novu emisiju Pitajte. Dobroveče. Evo nas advokat Ivan Simić, prisustvom i znanjem tu sa nama. Hvala što ste ovde. Hvala vam što ste me pozvali. Kažu gledaoci da je zadovoljstvo slušati vas i imaju već mnogo pitanja, nešto kasni početak ove emisije, pa predlažem da odmah počnemo. Pa dobro, opravdano. Evo nas, prvo pitanje zvuči i glasi ovako. Molim advokata da odgovori. Otac je svu imovinu dao unuku ugovorom o poklonu bez znanja nas dece. Urađen je prevod na ime unuka. Otac je preminuo i nas deco zanima da li smo mi, deca, imamo pravo na nužni deo i kako sad to ostvariti. Najlepše hvala, izvinjam se zbog grešaka, jasan je sadržaj. Pa malo mi je nejasno kako je izvršio prevod, da li po osnovu testamenta, da li po osnovu nekog od naslednopravnih ugovora, kako ih zove, ugovora o raspodjeli imovine za života. Ugovorom o poklonu bez znanja dece predao nepokretnost unuku, piše gledalac. Ugovorom o poklonu? Tako je. Za vreme svog života? Tako je. Pa tu ne možemo reći da je povređen pravo na nužni deo, ali oni mogu tamo, da kažem, isticati neki zahtev koji se odnosi na umanjenje za ostavštine. Ali prosto, znači, on je raspolagao, svako može da raspolaže svojom imovinom za života, znači, bilo teretno ili besteretno, ovde se radi o jednom besteretnom raspolaganju, gde je sada ostavilac, a tada lice koje je bilo u svemu sposobno i podobno da raspolaže svojom imovinom, izvršilo raspolaganje svojom imovinom. U ovom konkretnom slučaju radilo se o unuku, a mogo je da svojom imovinom raspolaže na taj način što bi poklonio nekom trećem licu. Tako da, ne možemo govoriti o pravu, nikako o povredi prava na nužni deo, već o raspolaganju imovinom od strane ostavioca u svemu u skladu sa njegovim pravima. Razumemo, hvala na odgovoru. Vama podsjetnik 3612111, broj našeg telefona, baš kao i Viber, 065-2069-064. Imate prednost, slušamo vas, izvolite. Dobroveče. Mi smo tu, a vi? Halo. Dobroveče. Halo. Tu smo, čujemo vas, izvolite. Dobro večer, dobro dan, to je jedno. Želela bih nešto da postavim ko se odnosi među pitanje. Izvolite. Ja imala sam kuću u kojoj sam stanovala 50 godina. Pre 3 godine je investitor udato dat plac i podignuta je zgrada. Sad sam već 3 godine u novim stanovima. Ako bih ja prodala jedan stan, a da ne kupim za istu vrednost drugi, da li podležem onoj nekoj naknadnoj porezi preko te vrednosti? Pa to je da, mislite porez na kapitalnu dobit? Da, najverovatnije. Podležete porezu na kapitalnu dobit. Postoje tamo, da kažem, određena porezka oslobođenja pod određenim uslovima. Tako da, ukoliko postoji razlika u nabavnoj i prodajnoj ceni neke nepokretnosti, vi podležete oporezivanju, odnosno podležete naplati poreza na kapitalnu dobit. Te razlike u vrednosti. A samo bih vas molila da mi objasnite, ako sam ja bila vlasnik, bila sam 50 godina u toj kući, zašto bi se sada vodila kao novi vlasnik da mi treba 10 godina? Čekajte, vi ste bili vlasnik u kući, vlasnik kuće koja više ne postoji? Molim? Koja više ne postoji? Ne postoji. Na tom terenu je izgrađena nova zgrada i sad ja tu imam stanove. I vi ste dobili, da kažem tamo, ne znam, određeni broj stanova, 1, 2, 3, 5, nebitno koliko, ali tako? I vaše pitanje, ukoliko prodate stan, da li podležete naplati poreza na kapitalnu dobit? Ja vam kažem... Da, da, ja bih svakako kupila drugi stan, ali mislim ako bi to bila neka manja vrednost, šta sa tom razlikom? Ja vam kažem hipotetički da. Znači, hipotetički da. Vi, ukoliko postoji razlika između nabavne vrednosti stana i one i prodajne vrednosti stana, što utvrđuje nadležna poreska uprava, vi ste dužni da platite porez na kapitalnu dobit. Znači, prosto to je tako, ali naravno postoje određena oslobođenja u odnosu na naplatu poreza na kapitalnu dobit i ukoliko ispunjavate te uslove, vi možete zahtevati to oslobođenje. Eto, prosto
prosto to je neki, ali u zavisnosti od toga šta je vaš, vi hoćete da prodate... Da, htjela bih jedan stan ovdje gdje sam bila, pošto sam dobila dve garsonjere, a uzela bih jedan negdje na periferiji, možda malo veći. Ali postavlja se i pitanje kako bi se utvrdila ta vaša nabavna vrednost stana i tako dalje i ta razlika, da. Tako da sve dotle dokle ne dođe do tog postupka utvrđivanja te vrednosti, ne možemo ni da pričamo da kažemo sad nekoj egzaktnoj cifri koliko bi tačno iznosio taj porez na kapitalnu dobit. Ali uopšteno svako ko ostvari neku vrstu dobiti, zato se zove porez na kapitalnu dobit, između nabavne i prodajne vrednosti stana podleže naplati poreza, ali znači naravno i ta naplata poreza je također podležna oslobođenju, tako da sa te strane ukoliko su ispunjeni određeni zakonski uslovi možete tražiti oslobođenje. A od koga, s kim bih to morala da... Pa sa nadležnom poreskom upravom koja bude pokrenula postupak naplate poreza na kapitalnu dobit. Jesi li još tu? Čini mi se da je jasno. Izvolite, vi imate reč, kažite. Halo? Tu smo još, izvolite. Kažem, znači ne smijem da se usudim, ja sam sad ovdje tek 3 godine, a koliko sam ja shvatila, moram biti 10 godina vlasnik, da ne bih platila na tu razliku. Pa da vam kažem, mi sad pričamo o nekoj hipotetičkoj razlici, vraćamo se opet na to kako bi bila utvrđena uopšte vaša nabavna vrednost te nepokretnosti. Znači morala bi da bude utvrđena, verovatno po nekoj skali poreske uprave, pa bi se utvrđivala ta vaša nabavna vrednost, pa prodajna vrednost i tako dalje. Ukoliko napravite razliku, ukoliko ostvarite nekakvu takozvanu tu kapitalnu dobit, znači platili ste ovoliko, prodali ste ovoliko, tu razliku, ta razlika koja je ostvarena podložna je naplati tog poreza. Tako da sad hipotetički, stvarno dalje ne možemo da diskutujemo da li biste se usudili, naravno, znači, pričali smo ovdje masu puta, niko ne može da se oslobodi plaćanja bilo kakve obaveze, upravo iz razloga da bi mogao i da prema samoj državi ističe određena prava. Tako da, vi imate pravo da budete oslobođeni od poreza na kapitalnu dobit, ukoliko su, da kažem, ispunjeni određeni uslovi, a sad da li ćete se usuditi ili se nećete usuditi, ne mislim da je kapitalna dobit nešto što treba da bude, da kažem, odlučni razlog u odnosu na to da li ćete se usuditi ili nećete, da raspoložite svojim nepokretnostima. Čini mi se da je jasno, potražite još mišljenja, ako ja smem da dodam, i srećno. Pozdravljamo vas. Evo novog pitanja za advokata Ivana Simića, koji je gost ovog 7. maja u emisiji Pitajte. Poštovani, kaže gledateljka, u braku sa pokojnim mužem bila sam 23 godine. Sva imovina je na ime njegove majke. Da li ja imam pravo na nešto od te imovine? Zahvaljuje gledateljku napred na odgovoru. A šta vi kažete? Pa da, ukoliko je celokupna imovina, ali gledateljka je u svom pitanju sadržala i sam odgovor. Da. Imovina majke... Nada se drugačijem odgovoru čim pita. Da. Imovina majke od supružnika je imovina majke supružnika. Nije imovina supružnika. Niti podleže režimu zajedničke imovine, niti bilo kom drugom režimu. Zna se ko je naslednik. Naslednik majke može da bude njeni potomci, ne znam, sinovi, ćerke, ukoliko ih ima, odnosno njen supružnik. Nažalost, prosto to je, ne možemo reći ni nažalost, to je zakonska, to je prosto zakonom uređeno da ne možete isticati bilo kakvo pravo prema imovini nekog trećeg lica prema kome vi niste ni u kakvoj, da tako kažem, pravnoj vezi. Potpuno jasno. Hvala na odgovoru. Izgleda da je ovo brak bez dece. Svekrvu još uvijek niko nije nasledio. Da. Da pojednostavim. Ok. Izvolite, ovo je studio B, emisija Pitajte, slušamo vas. Alo? Izvolite. Dobar dan. Također. Htio bih da pitam gospodina, ja sam bio privatnik i pre jedno 10 godina sam zatvorio to preduzeće i ostao sam dužan državi porez. I do sada nisam imao nikakvu nepokretnost na sebe, a sada bi trebao nešto da prenesem na svoje ime, da li ću ja moći tu nepokretnost da prebacim na sebe i eventualno kad je da je prodam, da li ću imati nekih problema zbog tog duga ka državi? Dug
dug koji imate prema državi ni na koji način vas ne može remetiti u raspolaganju vašom imovinom. Do pre nekog vremena smo imali jednu, da kažem, odredbu koju je Ustavni sud stavio van snage, a to je da niste mogli da prometujete nepokretnost ukoliko, u stvari da uknjižite nepokretnost ukoliko niste dostavili dokaz da je plaćen porez na prenos apsolutnih prava, što apsolutno nema nikakve veze. Zna se kako stičete pravo svojine, porez jeste, da kažem, jedna obaveza po osnovu javnih prihoda, tako da, vi ukoliko budete stekli neku nepokretnost, moći ćete i da je uknjižite, moći ćete i da je prodate, a da li će država imati mehanizam da od vas naplati zastarelo potraživanje, i ja ne mogu da vam tvrdim da neće, jer evo upravo ja sam svojevremeno pre nekih 10 godina dok sam još bio student, bio nekakav preduzetnik, nije nekakav, prosto sam radio kao bavio sam se, ne znam, organizovanjem izložbi i prodajom umetničkih slika, i to je bilo pre nekih 10-12 godina. I meni je takođe ostao neizmiren, da kažem, nekakva obaveza po osnovu javnih prihoda, poreza i doprinosa prema samom sebi. Međutim, pored toga što je prošlo 11-12 godina od tada, prosto sada kada u svemu poslujem u skladu sa zakonima i propisima, taj dug mi je pripisan i ja sam morao da tražim reprogram i da po osnovu tog, i da na osnovu tog reprograma izmirim sve obaveze koje su nastale tada pre 10-11 godina. Dakle, i kultura košta. Šta kažete? I kultura košta. I kultura košta, i kultura košta. Naravno, zavisi, sve zavisi. Znači, naravno, to sam utvrdio u postupku kada sam pribavljao neke druge potvrde i tako dalje. Međutim, prosto, poreska politika i ta fiskalna politika je napredovala i jako teško vi možete izbeći neke obaveze koje se odnose na obaveze po osnovu javnih prihoda. Ali to ni na koji način ne znači, da ponovimo kao odgovor našem gledalcu, da vi ne možete raspolagati. Da, vi možete kupiti, da, vi možete prodati, da, vi možete se uknjižiti, a da li će vam taj zaostali porez stići na naplatu i kako, ja ne mogu da vam tvrdim da neće, a ne mogu da tvrdim da ne možete da ističete neku zastarelost, zavisi od toga čime se sada bavite i da li vam je neophodno da imate potvrdu poreske uprave. Meni je bila neophodna da nemam poreski dug i to je bio razlog zbog koga sam ja morao da uđem u postupak reprograma. Neko drugi možda nema tu potrebu, pa tako iz tog razloga ne mora ni da ulazi u postupak reprograma. Ulazimo u postupak gledanja reklama, za 2 minuta sam ponovo tu.